Zraci sunca i nešto viša dnevna temperatura od prosečne za ovo doba godine mami nas da skinemo svoje kapute. Ipak, zima još uveliko traje i do kalendarskog proleća morat ćemo se strpiti. Dok građani većih gradova imaju pogodnost grejanja domaćinstava putem gradskih toplana, stanovništvo u manjim naseljenim mestima uglavnom koristi čvrsti ogrev. Ovom prilikom upitali smo građane Šida koliko im je ogreva preostalo. Ova zima je najtuplija koju ja pamtim. Tako da, ja vjerujem da mnogima je ostalo ogreva. Da, ovo je nezapamćeno toplo. Trebalo bi. Obezbedili smo se za jaču zimu. Pa nije baš preostalo. Još malo ima i sad razmišlja kako će. Ali da će Bog, valjda, pa ćemo naći neko rešenje. Ja ću imati. Malo je to. Malo je to, pošto on voli toplo, onda bi to trebalo više ložiti. Može se štedeti. Kod nas je dovoljno. Kuća nam je jako izolovana, tako da ne trošimo puno. Imam, hvala Bogu, imam dosta i ostaćem za drugu zimu. Nema znači... I zadovoljna sam, prezadovoljna sam. Pa bit ću. Mi smo mladi, pa ne treba nam puno drva, ja. A da, bit ću. Zima bit. Baš i nije bila neka? Pa nije, ali ložilo se svejedno. Ja se jutros naložio, pa onda malo deblje stavim da održi se vatra. Najverovatnije je da će najhladnije godišnje doba u ovom delu Vojvodine proteći bez zimskog pokrivača. Sa snegom ili bez, svoja domaćinstva moramo zagrejati. Sa druge strane, prodaja sanki i lopata za sneg ove sezone veoma je slaba, a nama preostaje, baš kao u šali, samo da spominjemo lanjski sneg.